Godinu dana na čelu Beograda, gradonačelnik Aleksandar Šapić zadovoljan. Opozicija tvrdi, ništa nije uradio. Korisnici gradskog prevoza idu korak dalje. Unazadio je sistem. A sam Šapić kaže, sve da hodam po vodi, rekli bi da ne znam da plivam. Ipak, čini se da se plivanju SNS perajima, koje ga je dovelo na tron glavnog grada, bliži kraj. Mediji nezvanično saznaju, došlo je do razdora unutar stranke, a sam gradonačelnik kaže, oručen mi je mandat od samog dolaska. Šta nam je pokazala poslednja sednica Skupštine grada? Kome se Šapić žali kada kaže da radi pod pritiskom i ko više priželjkuje izbore, vlast ili opozicija? Gosti teme jutra su odbornici u Skupštini grada, Vladimir Obradović i Miloš Pavlović. Dobro jutro i hvala vam što ste gosti televizije N1. Šapić je rekao da je zadovoljan sa ovih godinu dana, da se uveo neki red, kako on kaže. Podelio je i te neke papire sa spiskom stvari koje su urađene. Te papire vi niste dobili. On je rekao da su to dobili naši. Šta mislite da je bilo na tim papirima? Je li išta pisalo na njima? Evo, imate neku pretpostavku? Pa, pretpostavljam da je to neki partijski pamflet koji oni dele šta su uradili, da bi ti odbornici, ako ih neko pita, pa dobro, šta ste vi uradili za godinu dana, da bi imali neke stvari koje mogu s tog papira da pročitaju. Međutim, ako suštinski pogledamo, oni zaista nisu ništa fundamentalno uradili, a dosta toga su pokvarili u ovom gradu. Eto, gradski prevoz je jedan od tih primera. Tako da, na tom papiru zaista ne može mnogo toga da piše i mislim da je to i razlog zašto on taj papir nama nije dostavio. Dakle, on nije gradonačelnik ili ne bi trebalo da bude gradonačelnik samo onih koji su za njega glasali ili oni koji ga podržavaju, već gradonačelnik svih građana i trebalo bi to što on misli da je hodao po vodi, da te fotografije hodanja po vodi podeli sa svima nama, odnosno taj izveštaj da bude dostupan ne nama, svima odbornicima, nego svim građanima. Evo ljudi, ja sam godinu dana bio tu, evo šta je urađeno. A šta mislite da, kad on kaže da je zadovoljan i da postoji taj neki papir, čime je zadovoljan? Čime bi on mogao da bude zadovoljan? To je jedna demagogija. Ja sam imao uvid u taj papir. To je spisak po sekretarijatima gradskim šta je od stvari urađeno. Ali kad pogledate jedan sekretarijat, pet stvari urađeno, 105 nije urađeno. Dakle, ta njegova priča o tome kako je on zadovoljan, to je samo nešto što treba da plasira javnosti, da li je on lično zadovoljan ili nije. Ono što je sigurno jeste da mi, Beograđani, nismo zadovoljni načinom na koji se upravlja i vodi Beograd i prosto smatramo da je sazrelo da u Beogradu dođe do promene na čelu i gradske većine i na mestu i na funkciji gradonačelnika Beograda. O tome ćemo razgovarati, ali prije toga, mnogo toga nije urađeno, kako ste rekli, ali mnogo toga je inicirano ili su bile priče u javnosti da će se uraditi. Recimo, premeštanje Zološkog vrta. Ok, ovo sa GSP-om i sa sistemom naplate je urađeno, ali vidimo da ne funkcioniše. Postojale su neke inicijative, premeštanje mosta takođe. Mislite li da je deo neuspeha u tome što gradonačelnik Šapić nema podršku u Srpskoj naprednoj stranci? Ne mislim da je to. On je dobio podršku da vodi taj grad i mislim da je u interesu vladajuće većine da oni u susret sledećim izborima što bolje rezultate ovde pokažu. Mislim da on prosto nije sposoban da da bolje rezultate. On nema znanje, nema kompetencije, bahato se ponaša prema svima, prema novinarima, prema nama, kolegama, odbornicima, prema svojim partijskim saradnicima i prosto mislim da on nema kapacitet za bolje biće u krajnje otvoreno. On sve što je radio, prema mojim saznanjima, jeste bilo da skloni jedne firme koje su možda imale dogovore sa prethodnom garniturom vladajućom i da dovede njemu bliske firme u neke gradske poslove. I to je cela obeležilo njegovu vladavinu za ovih godinu dana. Ovo što ste rekli sa gradskim prevozom, hajde da pretpostavimo da možda postoji mogućnost da se naplata karata radi bolje, savremenije, ok, verovatno. Ovaj sistem je dugo trajao, možda sad ima moderniji, ali po Bogu pa vi ne skinete letnje gume, pa vozite neko vreme na felnama dok ne kupite zimske, nego prosto ta zamena treba da ide tako da se funkcionisanje sistema ne obustavi. Mi sad praktično nemamo naplatu karata, nemamo nikakvu evidenciju šta se dešava od jedne digitalne kontrole, gde ko je vozilo, kad kreće, kad stiže, mi sad zaista ništa od toga nemamo i to je potpuno neprihvatljivo. Evo, opozicija do sutra preuzme vlast u Beogradu. Koji bi bili vaši predlozi za regulisanje sistema naplate?
Za regulisanje sistema... S obzirom na to da je sad ugovor sa Kent Kartom svakako ne postoji više, raskinut je. Raskinut je, tu isto moramo da vidimo i vreme će pokazati koliko će to da košta građane Beograda, taj raskid ugovora. Ono što je svakako, znači treba da se uvede nov savremen digitalni sistem. Ja lično bih to video da gde negde već funkcioniše, ne bih izmišljao toplu vodu i sad ćemo i da razvijemo neki naš nov jedinstven sistem, nego bi vidio neko brzo rešenje koje već funkcioniše i ko može se primeni u kratkom vremenskom periodu. Vi ste ovde bili u Novom Danu baš kada je doneta ta odluka o prekidu ugovora sa Kent Kartom i kada je isplivao onaj snimak na kom se čuje da je Šapićev šef kabineta nudi nameštanje tendera i evo Šapić kaže da je on podneo krivičnu prijavu protiv njega. Da li vi znate nešto o tome ili ste to isto juče saznali? Pa vidite, prvo mi ne znamo da li je on podneo krivičnu prijavu, on je to samo rekao. Ja u to ne bi mnogo verovao iz prostog razloga, prvo što je on mnogo puta slagao, drugo što cela Srbija nema poverenje u Republičko javno tužilaštvo, u nadležno javno tužilaštvo. Smatramo svi da jedan od razloga zbog svega ovoga što nam se dešava u Republici Srbiji jeste i Republički javni tužilac Zagorka Dolovac koja ćuti na sve kriminalne radnje ove vlasti. Takođe, imali smo situaciju i da je predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić u više navrata rekao da su za rušenje u Hercegovačkoj ulici odgovorni kompletni idioti iz gradske vlasti, ukazao prstom na to ko je odgovoran, ko je rušio, ko je suspendovao državu i mi nikada zbog toga nismo dobili epilog, sudski epilog. Tako da ni u ovom slučaju ne očekujem. Mislim, opet ponavljam da to je jedna demagogija koju Aleksandar Šapić koristi samo kako bi skrenuo temu na neke druge stvari i kako se o tome ne bi pričalo, a očigledno je da je velika materijalna šteta naneta gradu Beogradu i Beograđanima donošenjem odluke da se na ovakav način izvrši raskid ugovora s Kent Kartom. Ne kažemo da ga nije trebalo raskinuti, mi smo i glasali protiv da se taj ugovor potpiše 2021. odnosno bili smo protiv, a također smatramo da je ovo urađeno način na koji je naneta šteta Beograđanima. Ali i kada se desila ta afera sa prisluškivanjem i pre toga je bila izašao onaj tekst o njegovoj vili u Trstu, činilo se da Srpska napredna stranka nije tako zdušno podržavala Aleksandra Šapića i branila ga u svemu tome kao u ovim slučajevima koje ste vi sada pomenuli. Da li vam to otvara mogućnost da možda ovaj slučaj ipak dobije epilog? Mislim da ne, zato što bi to, bez obzira što je to možda zrelo za sudski epilog, mislim da bi to na prvom mestu nanelo više štete Srpskoj naprednoj stranci Aleksandru Vučiću nego samom Aleksandru Šapiću iz prostog razloga što je on bio njihov izbor, oni su njega predložili, oni su njega pre 6 meseci podržali, tako da bi šteta da je reč o korumpiranom gradonačelniku ipak bila na strani Srpske napredne stranke i zbog toga smatram da će oni tražiti elegantan način da se njega otarase. Da li će to biti prekomponovanjem u gradskoj vlasti ili će biti novim izborima, a mislim da neće biti sudsko-krivičnim epilogom. A on i sam kaže... U ovom momentu, da, u ovom momentu. A on i sam kaže da radi pod pritiskom, da... Eto, možete zamisliti kako je kada radite, a najavljeni su izbori od prvog dana. Govorio je i ranije da se osjeća kao Bruce Lee, da ga svi napadaju, a da je on sam. Kome on upućuje te poruke? Nemojte, Mila, rasplakaću se. Dakle, kao da ga je neko terao da bude gradonačelnik i sad on tamo, to imamo manir i kod predsednika Republike, on je taj manir prekopirao i onda za tim jednostavnim konferencijama za štampu se prenemaže i govori kako je njemu teško, pa nek podnese ostavku ako mu je teško. Dakle, ako se uhvati od toga, nek radi onda kako valja. Međutim, ono što je, recimo, za mene juče bilo šokantno, da je on za govornicom Gradske skupštine priznao da njega zakon u principu ograničava, da ga zakon ne interesuje. On je rekao, pa svi ovi direktori vede javnih preduzeća treba da budu u vede stanju, a ne da ih mi tamo sad izaberemo na konkursu, kako zakon nalaže, pa da ih onda zakon štiti i tako dalje. Dakle, čovjek sa govornicom govori i priznaje da on radi mimo zakona, jer tako ostvaruje neke svoje interese, ambicije i tako dalje. A kako su izabrani juče ovi novi direktori kulturnih ustanova? Pa kao i svi do sada, od kad sam ja u ovom sazivu i dakle od kad je Šapić gradonačelnik, uvek se biraju na isti način. Dakle, to je u skraćenom postupku bez diskusije. Dakle, mi dobijemo te
loše pripremljene materijale neposredno pred sednicu i onda se o tome ne diskutuje, ne raspravlja. Oni samo kao glasačka mašina, figurativno govoreći, na zvonce izglasaju i to je to. Dakle, nema prilike da se o tim ljudima razgovara. Te stručne spreme, kvalifikacije i tako dalje vrlo često ne odgovaraju zahtevima radnog mesta na koje se oni postavljaju. To je jedan razlog zašto su u VD stanju, jer da je zaista pošten konkurs, ti ljudi ne bi uopšte mogli se prijaviti na konkurs jer ne ispunjavaju uslove. A drugi razlog zašto su u VD stanju da može kad su partijski neposlušni da ih se lako otarase. Dakle, ako su izabrani na konkurs, oni ipak imaju ugovor na 5 godina, ja mislim. Miloše, vi ste hteli nešto? Pa, to je jedan od osnovnih razloga zašto grad loše funkcioniše. Dakle, direktori javnih komunalnih preduzeća se ne biraju na konkursu, konstantno se drže u VD stanju, sekretarijati i gradska javna komunalna preduzeća su monopolistička, krivicu treba za njihovo loše poslovanje tražiti u vlasti zbog toga što oni postavljaju partijske poslušnike, nesposobne ljude koji nisu u stanju da potroše novac koji je u budžetu, odnosno da realizuju projekte koji su oni sami projektovali. To najbolje možemo videti na primjeru direktora ovog novo osnovanog javno-komunalnog preduzeća za naplatu karata u gradskom javnom prevozu, gde čoveku piše u biografiji da je bio menadžer pizzerije. Dakle, niko ni podaštava tu funkciju menadžera pizzerije i tako dalje, ali ne može svako da radi posao za koji nije obučen, za koji nije školovan, ne mogu ja da vozim avion ukoliko nisam pilot. Tako isto i on ne može da vodi preduzeće iz oblasti za koju nije nadležan, za koju nije stručan. I to su jedni od osnovnih problema zašto Beograd tako loše funkcioniše, a isto tako biraju se da bi mogli lako da ih smene ukoliko nisu poslušni da postave nekoga drugoga. I to je problem s kojim se Beograd konstantno suočava od kako je Srpska napredna stranka preuzela vođenje Beograda. A znate li ko su ovi ljudi? Da li su oni stručni? Evo, direktori pozorišta Boško Buha, Duško Radović, Puž, Kulturni centar Beograd, Dom omladine, to su neke od kulturnih ustanova koji su dobili nove direktore. Jel ste se upoznali sa tim ko su ti? To su partijski kadrovi, partijski poslušnici koji njima obezbeđuju nešto u političkom životu i za to dobijaju nagradu da budu zaposleni i da mogu da prihoduju. A znate njihove da su karijere, ja njihove karijere zaista ne znam ko su ti ljudi, z njih zna samo verovatno Srpska napredna stranka i to je verovatno, to su personalna rešenja njihovog aparata unutrašnjeg, tako da stvarno ne znam. Što se tiče ostalih inicijativa koje su juče bile na dnevnom redu, postoji li nešto za što ste glasali? Nešto što podržavate i što mislite da je dobro za građane Beograda? Da, naravno, mi skoro na svakoj sednici neke inicijative podržimo koje su u interesu građana. Da smo mi vladajuća većina, možda bismo ih nešto drugačije formulisali ili uradili, ali one su sad takve kakve jesu na dnevnom redu na glasanju i mi neke, kažem, podržimo. Juče smo podržali inicijativu za besplatne udžbenike, za recimo proglašenje područja posebne namene Zadu Ciganliju, dakle da se zaštiti priroda tamo i još neke inicijative za koje smo smatrali da su korisne. Dakle, nismo u tom smislu ostrašćeni da sve što dolazi od vladajuće većine a priori odbijamo, nego prosto ako smatramo da će to činiti veću korist za građane, mi to podržimo. Ispred Skupštine je juče stajala grupa aktivista sa transparentima. Jedan transparent kaže: Šapiću, skini šapu sa vrtića. Možete li da objasnite šta je sporno u inicijativi vezanoj za vrtiće? Sporno je to što dozvole za rad privatnih vrtića dobijaju samo oni vrtići koji su, odnosno vlasnici, koji su bliski Srpskoj naprednoj stranci. I prosto u Beogradu sve tako funkcioniše. Dakle, ne postoji ništa što nije pod lupom, nadzorom i pod dozvolom da Srpska napredna stranka o tome odluči. Dakle, ne primenjuje se zakon, ne primenjuju se pravila, isključivo što se kaže sud partije i oni donose odluku o tome ko će u Beogradu obavljati funkciju za vrtiće. Ali vrtići bez naknade od septembra su dobra stvar za roditelje? Svakako da su dobra stvar, dakle, i mi smo to takođe podržali. Međutim, ovo što je rekao
kolega Pavlović, ja bih možda malo samo dodao, možda čak i oni koji su bliski SNS-u, nego koji su bliski Šapićevoj frakciji. Personalnim, da. Šapićevoj frakciji SNS-a, odnosno ljudi koji su bliski njemu. Dakle, svakako je dobro da vrtići budu besplatni, međutim, ono što smo mi se zalagali, pritom ja ne volim taj termin besplatni, oni nisu besplatni, oni se plaćaju iz budžeta, dakle, samo su besplatni za korisnike tih vrtića. Međutim, treba i graditi nove vrtiće. Dakle, nije dovoljno da vi imate pravo na besplatni vrtić, onda ne možete dete da upišete u taj vrtić jer nema mesta ili morate dete na drugu lokaciju. Tako da, prilikom balansiranja tog budžeta treba voditi račun o tome da se otvaraju novi vrtići. To je praktično stalo potpuno u gradu Beogradu, jer grad sada ne investira u nove vrtiće ili ne dovoljno, već ovo što je rekao kolega Pavlović, daje privatnicima sredstva da bi tamo se ostvarivao profit. Gospodine Pavloviću, vi ste spomenuli vreme da se promeni ova vlast i to podrazumeva izlazak na izbore. Dobrica Veselinović iz Novog Beograda je juče pitao šta se čeka sa izborima u Beogradu, ali onda rekao i da nema razgovora o izborima dok se ne ispune zahtevi sa protesta. Šta to znači? Da li opozicija traži izbore u Beogradu ili ne? Opozicija smatra da je došlo vreme za izbore, naročito u Beogradu. Vi imate svakog petka ili subote 50, 100 i više hiljada ljudi koji protestuju u borbi protiv nasilja. Tu se dolazi do buđenja jednog novog političkog proleća. Dakle, jasno je da pogotovo u Beogradu režim Srpske napredne stranke više ne može da upravlja i da vodi Beograd. Kada će biti izbori, pre svega zavisi samo od jednog čoveka, dakle ne zavisi nijako drugo, zavisi samo od njega. Ne postoji ni jedan racionalni činilac na osnovu kojeg bi mi mogli da donesemo zaključak kada će ti izbori biti. To zna samo on, a naravno da opozicija, što se tiče opozicije, da ona ostaje pri zahtevima koji su ispunjeni, jer su to preduslovi da bi se izašlo na izbore. Što bi značilo ako se ti zahtevi ne ispune, onda ne biste izašli na gradske izbore. Dakle, to je sad zaista daleko da pričamo o tome. Ako se priča o smeni gradske vlasti, to je naredni korak. Ali ovo što je rekao kolega Pavlović, dakle, da zna jedan čovjek kada će biti izbori, mislim da ni on sam ne zna, jer on prati na dnevnoj bazi rejtinge i vidi da mu je sada rejting dramatično opao, da on više nema podršku koju je imao ranije. Dakle, u Beogradu je ta podrška jako mala i sada se njemu ne ide na izbore jer bi da nekako vidi ako može tu podršku da vrati. Međutim, to se neće desiti. Dakle, kada budu izbori raspisani, onda ćemo o tome razgovarati šta, kako, pod kojim uslovima i ostalo, ali svakako mi stojimo iza toga da raspisivanje izbora ne treba da bude zamena za zahteve sa protesta. Da li postoji mogućnost, ili to isto samo zavisi od jednog čoveka, kako vi kažete, da izbori u Beogradu budu odvojeni od izbora na ostalim nivoima? Sve je moguće. Dakle, i vi kad razmišljate o tom ili razgovarate sa ljudima, zapravo ta kombinatorika je jako velika i sve je moguće. Mi imamo krizu vlasti trenutno u Srbiji. Pored toga imamo prirodno dolazeće izbore u gradskim opštinama grada Beograda do godine, u pokrajini, u Vojvodini, izbori dolaze redovni, tako da ja, znajući kako je do sada se Aleksandar Vučić ponašao, ja mislim da će on opet da raspiše sveopšte izbore i da celu Srbiju ponovo stavi u kampanju, ali to ništa ne znači, možda izbore za grad Beograd uopšte i ne raspiše, jer je svestan da će i ovu tanku manjinu od 2-3 odbornika izgubiti. Mislite li vi da neće želiti da raspiše, da ne bi izgubio vlast u Beogradu, a sa druge strane, evo i sam Šapić kaže da mu je teško da radi pod uslovima da je od prvog dana se govori da će biti novih izbora. Mislite li da se bliži kraj Šapiću kao gradonačelniku, da vlast želi izbore? Kada pogledate rezultate izbora u aprilu 2022. godine, vidjet ćete da je vlast stvorena iz koalicije Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije za samo 2 mandata. Posle svega ovoga što se dešavalo u prethodnih godinu dana, ja sam lično stava da oni više ne mogu da vode grad Beograd, da te izbore neće dobiti
iz prostog razloga mislim da čak izbore, što kolega kaže, u Beogradu neće raspisati zbog slabog rejtinga, zbog načina na koji su vodili Beograd, zbog nezadovoljstva Beograđana, što se materializuje kroz sve ove proteste koje gledamo prethodnih mesec dana. Tako da, što se tiče Beograda, moje lično mišljenje, iako sam ja za izbore, ja lično mislim da on te izbore neće raspisati i da verovatno će taj mandat biti ispunjen do samog kraja. Da, ja mislim, ako smem da se nadovežem na ovo, mislim da oni traže rešenje da se reše Šapića, a da ne idu na izbore. Dakle, da prekomponuju. Da nekako prekomponuju, da zadrže tu tanku prednost od dva mandata, a da se nekako reše Šapića. A i to će zavisiti od republičke vlade, pošto postoji neki nagovešta i da će Ana Brnović preuzeti Beograd, a Miloš Vučević vladu Srbije. To su neke, da kažemo... Dobro, to su nezvanični, neki nagovešta. Tako da, hoću da kažem da raspisivanje izbora u Beogradu, odnosno prekomponovanje, ako do toga dođe, takođe zavise od republičkog nivoa. Da, da sam rekao, kombinacije su brojne. Postoji raspoloženje među opozicionim odbornicima, opozicionim partijama da se ujedinjeno izađe na izbore u Beogradu ili to još uvek nije tema? To još uvek nije tema. Ono što ja mogu da kažem, evo, nadam se da će se kolega Pavlović složiti, da mi u gradskom parlamentu imamo zaista dobru saradnju. Dakle, lepo radimo, dogovaramo se oko svih bitnijih inicijativa i za sada, dakle, ove prave opozicione grupe po meni odlično sarađuju i dobra je atmosfera. Kad budu raspisani izbori, opet da se ne vraćamo na ovo, da li će budu na ovom nivou, na onom nivou, tada će se o tome razgovarati. U skladu sa tim, samo sam htjela da vas pitam, juče Narodna stranka nije izašla na binu sa ostalim članovima opozicije, je li to bila slučajnost? Ne, to su tehničke stvari, dakle, mi smo samo primenili isti princip koji je bio i do sada, što kolega kaže, ukoliko dođe do promjenih okolnosti, mi ćemo menjati svoje stavove, tako da vidjet ćemo šta budućnost donosi. Hvala vam puno što ste bili gosti Novog dana. Ostanite uz nas, mi se vraćamo posle pauze.